Dobro jutro tebi i tebi, kolega Denise, i gledalcima televizije Pirot. Danas se, dakle, bavimo jutarnjem programu obrazovanjem. Ti si već najavio, mi smo i ranije izveštavali da je jedna od gimnazije u Srbiji koja će dobiti novo odeljenje za decu sa posebnim sklonostima, odnosno decu, nadarenu decu. IT sektor je gimnazija. Naš sagovornik je direktor Bratislav Krstić. Dobro jutro. Dobro jutro. Direktore, da li je već izvesno da će gimnazija dobiti ovo odeljenje, pošto danas počinje prijava učenika koja traje 4 dana? Čini mi se da je sasvim izvesno na osnovu interesovanja koje trenutno vlada. Kao što rekao ste, prijava će trajati od danas do ponedeljka, zaključno sa ponedeljkom. Dakle, zainteresovani učenici se mogu prijaviti u petak, subotu, nedelju i ponedeljak od 9 do 14 sati. Pripremna nastava se odvija već više od mesec dana. Postoji posebna pripremna nastava i za ove učenike, i za bilingvalci, i za sve koji nameravaju da upišu gimnaziju. Na osnovu tog broja prijavljene dece, odnosno dece koje pohađaju pripremnu nastavu, čini mi se da imamo dovoljan broj učenika. Ministarstvo će naravno konačnu odluku doneti nakon polaganja prijemnog ispita. Kad je polaganje ispita i kako će on izgledati? Polaganje prijemnog ispita za ove učenike sa posebnim sposobnostima za informatiku će biti 3. juna i odvijaće se u gimnaziji Bora Stanković u Nišu. Za sve učenike informatičkog smera na teritoriji Srbije će u 10 škola biti. S obzirom na to da Pirot pripada Nišovskom upravnom okrugu, odnosno Niškoj školskoj upravi, u gimnaziji Bora Stanković će biti prijemni ispit za naše učenike, za učenike iz Niša, Aleksinca, Prokuplje itd. Škola, naša gimnazija, će organizovati besplatan prevoz za sve zainteresovane učenike, znači do Niša i nazad. Sa njima će ići i naši profesori informatike ili matematike. Ovo je druga školska godina kada se u Srbiji upisuje ovaj smer i prijemni ispit će biti malo drugačiji u odnosu na prethodnu godinu. Prethodne godine je bio prilično težak za prijemni ispit za ovaj smer. Ove godine čini mi se da se našla neka prava mera i učenici će polagati matematiku, i to zadatke sa srednjeg i naprednog nivoa. Biće dosta zadataka sa zaokruživanjem. Mi ćemo učenicima dati posebne instrukcije, jer na prvi pogled je to lako kao samo zaokruživanje i biranje jednog od mogućih odgovora, ali zaokruživanje netačnog odgovora nosi negativne poene. Kažem, to će već naši profesori objasniti učenicima. Pripremna nastava i dalje traje. Da li ste već radili neko, da kažemo, istraživanje među decom, imali interesovanja i hoće li zaista odeljenje koje je, da kažemo, novo i, da kažemo, na neki način posebno i aktuelno biti popunjeno? Planom Ministarstva prosvete ovo odeljenje će imati po 20 učenika. Mi imamo više od 20 zainteresovanih. Nadamo se da će svi oni proći ovaj prijemni ispit. Cilj je u stvari da ta odeljenja budu manja i pored toga što će biti po 20 učenika u jednom odeljenju, odeljenja će se za stručne predmete deliti u dve grupe po 10 učenika, da bi naravno kvalitet bio što bolji, da bi deca imala više mogućnosti da sama rade i da bolje usvoje gradivo. Da kažemo nekoliko reći i o prijavi za dvojezično odeljenje koje takođe počinje danas. Dakle, za sva ta specijalizovana odeljenja prijava je od 11. do 14. maja, od 9 do 14 sati. Naša škola, dakle, upisuje učenike u bilingvalno odeljenje i u odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za informatiku i računarstvo. Upravo to prijavljivanje, dakle, će početi za nekoliko trenutaka, da tako kažemo, odnosno u 9. Kao što rekoh, zainteresovanih ima, to vidimo na osnovu broja dece koja dolaze. Što je dobro. Ali moram da vas pitam još nešto vezano za upis učenika. Mi se nalazimo u dvorištu gimnazije, škole koja je stara, zgrada je stara 140 godina. Nekoliko puta je bilo informacije u medijima, imali smo izjavu gradonačelnika da će ove godine je u planu kapitalna investicija, da će to Kancelarija za javno ulaganje vlade Srbije finansirati, rekonstrukciju.
kompletnu rekonstrukciju zgrade koja je pod zaštitom države. Ajde malo gledalcima televizije Pirot u jutarnjem programu otkrijemo detalj više, da li imate informaciju više, kad će to početi i šta će sve to podrazumevati? Škola će sljedeće godine obeležiti 140 godina postojanja i rada, a sama zgrada je počela sa radom, odnosno otvorena 1907. godine, znači to je nešto malo manje od 140 godina. Pod zaštitom je države od 80. godina prošlog veka, proglašena je spomenikom kulture i zaista je potrebna jedna ozbiljna rekonstrukcija. Mi već unazad par godina, dve godine, smo pripremali projektnu dokumentaciju u saradnji sa gradskom upravom i sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Smo prosledili naravno svu tu ogromnu dokumentaciju projektnu. Rekoh, sveobuhvatni radovi su u planu i očekujemo povratnu informaciju. Povratnu informaciju u smislu treba li možda još doraditi neki projekat da se ne ispusti nešto, da tako kažem, s obzirom na to da zaista nas očekuje puno, puno radova. I čekamo da se završi školska godina i da onda radovi krenu, tako? Pa, u suštini ne bi bilo smetnje da radovi krenu i dok je nastavna godina u pitanju, da. Dobro. To su informacije koje smo dobili ovog trenutka, to će biti tema za neki novi razgovor sa vama, kad budemo znali konkretno kad počinju radovi, koja je vrednost i šta će oni podrazumevati. A ja bih se samo vratio na trenutak na informatičko odjeljenje. Na kraju uključenja. Dobro. Na kraju uključenja, tako je. Da kažem da se radi zaista o izuzetnom smeru. U pregovorima smo sa profesorima Niškog univerziteta. Najverovatnije će po neki stručni predmet predavati profesori, najverovatnije, ponavljam, elektronskog fakulteta iz Niša. Razlika u odnosu na ostale naše smerove, što se ovog tiče, je da omogućava učenicima da i posle gimnazije već, da i posle gimnazije postanu deo inovativne neke start-up kompanije, pri čemu im naravno omogućava studiranje na bilo kom fakultetu i otvaranje kaputu digitalizaciju, recimo u zdravstvu, u poljoprivredi, uopšte ih ne usmerava strogo na IT sektor, a prema nekim podacima koje sam čuo iz medija, trenutno Srbiji nedostaje 15.000 IT stručnjaka. Eto prilike za pirotsku decu da upišu ovaj smer u Pirotskoj gimnaziji. Hvala što ste bili gosti u trenutnog programa. Hvala i vama. Kolega Denise, evo čuli smo najnovije informacije iz gimnazije. Mi za 20 minuta idemo u srednju stručnu školu koja takođe očekuje novo odeljenje ove školske godine.